Prethodna govornica je, govoreći o amandmanu, nastavite, kolega Kostić. Po amandmanu narodni poslanik Aleksandra Tomić, izvolite. Molim? Po amandmanu dobili ste reč. Izvolite. Prethodna govornica je, govoreći o amandmanu, rekla da poslanici opozicije nisu čitali budžet i ja ovde želim da kažem da smo ga mi odlično pročitali, da smo primetili da je Vlada Republike Srbije i ove godine srpske organizacije u dijaspori regionu zakinula za 10 miliona dinara i to je trend koji se nastavlja već nekoliko godina i džaba ovde perjanicima i perjanicama Srpske napredne stranke da pričaju o Jasenovcu i o Orliću i o mnogim drugim stvarima, pogotovo njima koji potiču sa prostora srpskih krajina, jer u ovome sazivu ova vlada i prethodna vlada ništa nisu radile za Srbe u regionu, u dijaspori, ni jedan zakonski akt nisu doneli niti promenili, ne bi li se popravio položaj naših sunarodnika kojih ima 4 miliona. Tako da, čitajući ovaj budžet, želim da poručim svim našim sunarodnicima iz dijaspore regiona da ni ove godine, ni prethodne, a nadam se ni u budućnosti, ništa Aleksandar Vučić dobro za njih neće uraditi, što se vidi iz ovih podataka. Što se tiče plata, mislim da je apsolutno licemerno govoriti o platama ljudi, jer većina ljudi ovde radi za jednu platu, a trebali bi da se zapitate vi koji ste u mnogim javnim preduzećima zaposleni šta građani misle o vama. I zato je i poverenje srpskog naroda u političari jedva 3%. Zato budite sigurni da sa takvim ponašanjem, i žao mi je što ova lepa gospođa koristi tako ružne termine za vas, i vrlo brzo vam se bliži kraju. U to budite uveđeni.